Zeleni karton, to više ne treba. Tu mi je Fertrago Arbajt u poslu položio jezik, kurs imam. A diploma nije nostrifikovana. Gdje sam te stavio, Sariću, Bog te dragi pomogao. Evo. Alo, dobar dan, jel Sarić? Pa gdje si, prijatelju stari, kako je? U poslu, a? Vidi, slušaj, sve sam dobio što treba tamo. Ja sam dobio i posao i sve gotovo, završio, jezik položio, ali ne mogu dobiti vizu da pređem u Njemačku jer nisam nostrifikovao diplomu, razumiješ? Jer ti sad da bi prešao tamo da... ja sam našao kome ću pričati šta treba, pa ti iz toga nostrifikovao dva vagona, nema kome, nisi pomogao da ti šaljem odmah diplomu moju poštom. Šaljem, druže, iste sekunde. Hvala ti, brate, ajde živio, uzdravlje.